Luka Tutuš rođen je 6. novembra 1994. godine u Beogradu. Završio je srednju elektrotehničku školu Nikola Tesla, a nakon toga upisao Vojnu akademiju smer vojno-elektronsko inženjerstvo, odsek za telekomunikacije. Nakon završetka školovanja stekao je zvanje diplomiranog inženjera elektrotehnike i računarstva i prvo radno iskustvo mu je u gradu Nišu gde i sada živi. Sa dijabetesom i saznanjem o samom stanju susreće se 2018. Nakon toga počinje aktivno angažovanje pre svega oko edukacije kako bi se što bolje upoznao sa dijabetesom i na taj način naučio kako da ga što efikasnije kontroliše. Decembra meseca 2019. godine završio je kamp za mlade lidere Dijabetološkog saveza Srbije, što mu daje dodatan podstrek da se više angažuje na polju dijabetesa. Rekreativno, igra košarku, voli odlazak u teretanu i obožava da kuva. Pa moja reakcija bila je poprilično, pa, recimo, mirna za taj prvo saznanje da im bolimo dijabetesa. Sastavilo me u nekom loše vreme, ali opet moji drugari, moje društvo na akademiji koje je bilo tu, nekako sam uz njih mnogo lakše prebrodio taj trenutak. Međutim, sam boravak u bolnici, kao i svaki drugi, nije bio dobar. Poprilično je bilo to taj težak period i slušaš druge ljude koji imaju dijabetes mnogo duže od tebe, šta ti sve govori, to su obično stariji, needukovani ljudi koji nemaju baš mnogo dodira sa internetom, niti sa nekim drugim vrstama edukacije o samo toj bolesti, i onda ti pričaju razne svoje priče, puniti glave raznim stvarima, ne smeš ovo, ne smeš ono, tako da, iako su tu bili društvo, opet je to bio, pa recimo, šok, da, šok za mene. Moja porodica, pa kao i svaka druga, verujem da je reagovala veoma burno sa nevericom, videla im se u očima, tako da ni oni sami nisu hteli, a donekle ni dan danas ne žele da prihvate činjenicu da eto, njihov sin ima dijabetes. Moje sestre sa druge strane su to prihvatile dosta nekako lakše u odnosu na same roditelje, jer mlađi su edukovani, znaju šta ta bolest nosi i da to današnje vreme ne prestaje neku prepreku. Tako da veći problem i dan danas imam sa roditeljima, pokušavajući im da im objasnim da to stanje uopšte nije toliko komplikovano i da je, kako ja volim da kažem, sve u mojim rukama. Za taj prvi period dok sam i bio u bolnici, nisam voleo posete, nisam želeo da mi bilo ko dolazi u posetu, nekako sam prošao kroz sve to nekako sam. Kasnije došao taj susret sa porodicom i bilo je poneka suza, ali verujem da je to sve normalno, da svi to prolaze ko se susretne sa ovakvim problemom. Tako da, eto, stari i dalje ne mogu da prihvate, trude se i verujem da će to vremenom sve doći na svoje, s obzirom da ja dijabetes nemam toliko dugo, a sestre, one su to prihvatile onako stoički i one su mi bile nekako i najveća podrška u svemu tome. Dragana, budući student farmacije, ona sve zna o tome, i Jovana koja ima 14 godina, čak njene reči su mi ostale zapamćene kad sam došao iz bolnice sa insulinima, gde mi je rekla: pa šta ima veze, to ima i moj drugar u 5. razredu je dobio. Tako da, zadivljujuće kako tako malo dete, nekako to je olako shvatilo i reklo je: ništa strašno, idemo dalje. Svako prolazi kroz to neprihvatanje, negiranje te same činjenice da ima dijabetes. Ali generalno nekako je kratko traja kod mene taj utisak zašto baš ja, jer po meni nekako to je suviše sebično. Pitati se kad pogledamo ovaj svet gde mnogo dece boluje mnogo strašnih stvari i da mnogo mlađe dece i mlađa populacija pogotovo dijabetes dobiju nekim ranijim dobima, 3-4 godine. Tako da, s obzirom na moje 23, to je, ja mislim, generalno zašto baš ja, i nije pitanje koje smem ja sebi da postavim. Na kraju krajeva nekako sam se i zapitao, ako ne ja, onda neko drugi, možda neko moj bližnji. Pa sama ta činjenica da je neko moj bližnji mogao to da dobije, me je u celoj toj situaciji mi govorila da nemoj to sebi da postavljaš. Definitivno ti imaš snage, volje, hrabrosti da se sa tim suočiš bolje nego što bi, na primjer, ne daj Bože, neko, moja, na primjer, sestra, ili ne daj Bože neko drugi. Tako da, kod mene to pitanje onako stvarno kratko trajalo, to je bio neki sam početak. Relativno brzo sam se uzdigao iz svega toga i rekao sebi: idemo dalje, to je to. Prihvatiš sebe takav kakav jesi, trudiš se da iskoristiš maksimalno moguće
to stanje koje imaš u smislu što sporta, što neke zdrave ishrane, tako da ne verujem da to može da predstavlja meni problem. Pa za mene dijabetes definitivno predstavlja stanje. Postoje razne bolesti koje čovjek ne može da kontroliše i prosto mora se pomiri sa tim da ga je to zadesilo i na nečemu drugom je da vidi ishod, da li će biti pozitivno ili ne daj Bože negativno. Kod dijabetesa to definitivno nije slučaj. Danas imamo terapiju, imamo insuline, imamo toliko toga pomoću koga možemo vrlo kvalitetno da živimo ovaj život. Tako da dijabetes samim tim nije toliko strašan jer je, kako ja volim da kažem, sve u tvojim rukama. Znači i ishrana, i bavljenje nekom fizičkom aktivnošću, i pravilno doziranje insulina, znači sve je na tebi i ti si sam svoj lekar. Kako ti doneseš odluku, tako će ti biti kako danas, tako sutra, tako za 10-50 godina. Tako da da, definitivno za mene dijabetes predstavlja jedno stanje koje je kontrolisano, vrlo lako kontrolisano u današnje vreme. Za sada ih nisam imao i ne smatram dijabetes kao prepreku. Opet, kako sam rekao, ja se trudim da iskoristim maksimalno moguće to stanje da pomognem prvashodno sebi. U smislu mislim na pravilnu ishranu, na redovno bavljanje sportom. Tako da s te strane dijabetes nikako ne može da ti bude prepreka. Čak šta više ti je neka dodatna motivacija da eto, svakim danom donošenjem nekih odluka ti pobeđuješ bukvalno to stanje. Svaki dan si ti pobednik ako to kontrolišeš kako treba. Jedina prepreka koju sam možda imao u početku jeste bila ta neka psihička barijera i odnosno moje viđenje stvari kako će tebe videti drugi ljudi sada kada im kažeš ja sam Luka, živim tu i tu, radim to i to, a imam dijabetes. Tako da generalno mislim da je svima to problem u početku i kroz kamp koja je organizovala Dijabetes asocijacije Srbije. On mi je vrlo, vrlo pomogao da to uopšte dodatno prevaziđem i da učestim to svoje razmišljanje, da prosto ako i nađemo neku osobu, poželimo sa njom neku emotivnu vezu i to njeno neprihvatanje tvog stanja, prosto ti govori jednu stvar, da eto, recimo, ta osoba možda nije pravi izbor za tebe i da definitivno u njenom okruženju nećeš ti biti ono što jesi. Tako da je sa te strane sada generalno meni mnogo lakše da razlučim te stvari i da kažem nekome imam dijabetes na osnovu njegove reakcije i vrlo jasno mogu da odlučim da li je ta osoba koga želim pored sebe u svom životu ili ne. Tako da sa druge strane dijabetes ti eto, i pomaže. I da nije bilo njega ne bi normalno upoznao neke divne ljude koje sam upoznao na tom kampu. Tako da eto, uz dijabetes te se otvaraju mnoge druge mogućnosti koje drugi ljudi nisu svesni ili ih ništa ne tera da nešto novo pokušavaju, dok dijabetes kod nas to svakako uspeva. Definitivno dijabetes za mene uopšte ne predstavlja bilo kakav problem da nastavljam svoj život onako kako sam ga vodio pre. Imaš neke nove obaveze, neka nova pravila koja moraš da poštuješ u svom životu, što meni uopšte ne predstavlja onaj problem, disciplina mi nije strana, tako da uz tu neku disciplinu, volju i upornost, dijabetes danas uopšte nije strašan i mislim da nikome ne bi trebalo da predstavlja problem, prosto shvatimo ga kao stil života i dajemo sve od sebe da nam svaki dan bude dobar kao prethodni, ako ne i bolji. Masa ljudi ne zna šta je dijabetes i to mi je pomalo čudno s obzirom koliko populaciju dijabetes obuhvata u današnje vreme, ali eto, tu smo mi da im ukažemo na to da se dijabetes vrlo, vrlo lako živi. Masa ljudi ni ne primeti neke osobe koje imaju taj problem, što nam samim tim govori da je dijabetes danas lako kontrolisan i da uz razno razna pomagala koje postoje, prosto život prođe i ne osjetiš da imaš problem. Šta nas to deli u odnosu na drugi ljudi, šta nas izdvaja jeste samo ta odgovornost prema sebi, što je najbitnije, masa ljudi je nema. I kako je jedan doktor meni rekao, masa ljudi koji nemaju problem, dijabetes ili bilo kakav drugi zdravstveni problem, ne cene dan koji imaju ispred sebe, nego se sile svoje telo, svoj organizam, totalno ne poštujući to vreme koje imaju, dok druge osobe cene taj dan, znaju da svojim pravilnim ponašanjem samo sebi mogu da olakšaju i omoguće dug
i kvalitetan život. Tako da drugim ljudima bi rekao da dijabetes je u stvari možda nešto, ako već pričamo o bolestima, možda i neka najbolja bolest koja je mogla, to jest stanje koje je moglo da zadesi čoveka, jer te tera da živiš nekako mnogo pravilnije nego što si to ranije činio. Tako da dijabetes uopšte danas nije bauk i dijabetes je nešto sasvim, nažalost, sasvim normalna stvar, samo treba pratiti neka pravila, baviti se sportom, pravilno se hraniti i sigurno ćeš imati neku dugi kvalitetan život, u to ne sumnjam. Poruka za mlade i njihove roditelje jeste definitivno da nikad ne odustaju. Poenta života je ne odustati. Nikad ne znaš šta čoveka može da snađe. Pa kao ni mi, niko od nas nije ni sanjao o tome da će imati dijabetes tip 1. Pa eto, desilo se. Ali najbitnije je ne odustati i uhvatiti sve pozitivne stvari koje to stanje može da ti pruži, a ima ih mnogo, i prosto nastavljati da ideš dalje dan po dan. Tako da verujem da to ne može da bude prepreka nikome, potrebno je vreme prihvatiti sve to, ali kada to prođe, život se nastavlja normalno i kao i do tog trenutka. I on ti to omogućuje, dijabetes kao takav, mnogo, mnogo lepih poznanstava koje možda ne bi nikada ni imao da nisi to dobio. Dijabetes, druženje, definitivno. Kažem, taj kamp je dalje u meni budi jedna jako lepa osjećanja, i sama ta činjenica da postoji neko pored tebe koji ima takav problem ti omogućava da mnogo lakše prođeš kroz sve to. Znači da uvek imaš nekog prijatelja, druga, saputnika u bilo kom gradu, što Srbije, što regiona, Evrope, sveta. Ljudi se prepoznaju i ono kažu jednom drugim, ja pa i ti imaš tip 1 kao i ja, vide senzor, vide kako neko meri. Eto, meni se desilo pre neki dan u Nišu, nešto mi se slošilo, nizak šećer, bila je neka četvorka, prišao mi je jedan dečko koji je mlađi od mene, ima 17 godina, i rekao mi je da li ti treba možda čokoladica, tako da to mi onako baš ostalo sad u lepom sećanju, da ima nas svuda. Tako da definitivno to poznanstvo, druženje tih ljudi koji imaju isti problem, definitivno je ono što mene asocira na dijabetes.